Mislila sam da ne trebam da budem u kadru. Ne pokazuješ kako pušimo, kako... Pa nije lepo. Stala koji je Nikola sad. I reko, pita ovako za neko nešto. Kaže, Nikola, ja snima. A, reko, da snima. Upravo tako. Pa da, ali evo i placeja. U životu da se pobiđe. Dobar dan. Dobar dan. Hoćeš da skine masku pošto drži ovako ili da stavi? Neko stavi. Stavi, podigni masku. Da bude sad masku. Repić ti ne diram, dole, imaš nešto što je kraće pa ne ulazi. Ja sam tome bio baš kratak staž. Kad dođeš da se vratiš isto, to samo kontra. Slika, slika. Slika, slika. E, sad se nagneš napred, možeš grudi ovde, a ovako negde glava da ti dođe. Ali čekam da se napuni voda, dobro vode. Palim se, bre. Upadaj. E, samo ruku pusti, da li? Može bez ruke, e. Meni ne smeti. E, zezam se da spuštaš glavu, nemoj. Nemoj to, Nikola, viko da gnjoriš. Jel ti... Pa ja mogu da gnjorim. Ne, treba, ne, zezamo se. E, jel voda ti hladna? Nije. Vruća, nije? Super. Pa ne, nisam, zaboravila sam imala minđušu. Pa rekao da je nisam povredila. E, aj sad nazad, vratiš se u sedište. Ja ne mogu, uzela sam ništa, bez prije. Aj, skroz, skroz, da naslame. Si živa? Da, sam uopće se zaspala. Krenuo sam sati poranije. Krenuo sam sati poranije, nešto najgore. Nisam sati po sat vremena laži. Ovo je dužina tista koja i moja kosi. Da. Znači ja mogu ovako da sešiš. To može. Da mogu ja tako da tešiš. Mogu ja tako da tešiš. U ponedeljak idem na šatiranje. Može? E, izvali. Evo, uzmi gumicu. Ja skinem košulju da... Skin. Next. Ja bih samo pre...